volim da gledam i gledam, ali to ekipa je top. Meni tamo oni su, imamo vrlo simpatičnih teletabisa, imamo vrlo simpatičnih čak i fikusa, imamo jako aktivnih učesnika. Mislim da je pun pogodak što se tiče ekipe i svaki čas Bruksi. Ja se vrlo često i smijem, pa onda dosta toga mi je prepoznatljivo, znaš šta će biti unapred, imam iskustva, dosta sam prisutna, tako da vrlo interesantna je ova sedmica, vrlo. Da, to sam htio da vas pitam, da li gledate, sada ste rekli da gledate, da. Ko su vam najomiljeniji takmičari, koji vam se onako dopadaju, a ko ovako nije po vašem ukusu? Pa ovako, sad ću da ti kažem, dopada mi se jako Čugurac, iako je nekako, nekako mi je simpatičan jer svi svojim onim, dopada mi se Mali Uroš mnogo, dopada mi se, samo da se setim, ko se istakao, da, ova Snežana, Snežana beše, što ima dečka, tamo su privalili da je nešto kupila njega sa Instagrama, nešto blabla, se Snežana zove, ne? Sedi je preko puta Kačavete, nebitno, ko je interesantno u naučarima. Dopada mi se, meni je ovaj Mileostić, on mi je najjači lik tamo, i najbolji frajer, kao i ovaj mali Crnogorac što je smotan, Nikola. Kao sa Sepete sa Teodorom. Nikola, da. Frajera, da, Nikola je top, kao i Mileostić, meni je favorit Mileostić i do kraja, onda Bojana zaista, vrlo dirljiva priča, gde još ono izbjegavam da se slučajno ne pokrene opet tema ili ne bi mogla to da gledam. To je jako dirljivo i ništa ja nisam skoro čula tako. Dirljivo je nečiji život kao takav i ona mi je jedna od favorita ako izdrži. A vidim da su svi uključeni, čak i da devojke mlade. Ranije je to bilo sede, čute, svi su onako poprilično aktivni, osim par ljudi. Možda su shvatili kako treba igrati. Pa gledali su, da. Oni jesu i nema, sad već više nije ništa loše to biti fan, ali ti je i gledati. I znaju vrlo dobro, ako si aktivan, to ti je karta za opstanak. Ne mislim ima još uvek. Ali ovaj nagrabusio, kako se ve, Sanjen, da. Da. Sanjen. A on se čovjek zaljubio, ima probleme, hoće kući, deće čoveče. Deđeš i si normalan, gledam i pričam sama sa sobom, rekao šta je čoveku, što ne kaže da se zaljubio u ženu, kakve veze ima, to pršti od emocija. Jeste, a kom se ne dopada Zorica? Pa ne dopada mi se Milena kad pretjeruje, mislim njen problem, ono, zašto je uša, to Bog otac ne može da raščivi, ali opet, zakon da se zemlja raju, da se tajne sve saznaju, sve će se to otpiti i doći na svoje, ima tu milijos, niko to nije ispravo po meni, ali ne volim kad prelazi i su više u privatnosti, u privatni život ljudi koji nisu učesnici, i tada i te posle 25 godina, toliko si obranjen, ja ne znam šta čovjek treba da uradi čoveku, da se 25 godina poznaje, da toliko braniš pre ulaska u elitu, da odjednom sada taj neko je najgori, odnosno Ana Ćurčić, mislim, ja ne znam što je, ali zapušte na njoj tako strašno uradio. Neko mora da uradi stvarno mnogo veliku stvar za onakve osude, priče i ostalo, ali dobro, ona ima pravo tamo i neka radi što god hoće. Jedna stvar, ne dopada mi se standardno Mića, normalno, ne dopada mi se... Janjaš je prenaglašen, nekako, on je sad sve hoće i hoće sve i da bude duhovit, i da bude gatarar u šolju, i da ima šest riba, i da ne zna više šta radi, ne zna čovjek šta radi, samo da bi bio aktivan i to, za razliku od prošle godine, da je bio totalno ono. Znači, ne da mi se ne dopada, nego mi malo onako, malo mi je to degutantno. Znači, vidi se, baš se vidi da sve radi namjerno na silu. Onda matura meni je aktivna, ne znam što, a ne kažem da mi se ne dopada. A ako se oženila, ne znači da mora da ćuti. Ova i njena mladica. Onda, dobro, okej, ova žena iz Obrenovca, šta ona? Se totalno nije našla kao i ova naša spisateljica, nema ih nigde. Ima još par koji nisu aktivni. Ali,